Ajde da sumiramo već polako. Nikić najefikasniji sa 5 golova. Zaista su naši centri igrali sjajno. Pjetlović 2 gola. Kocić 2 pogotka. Prlinović 3. Filipović 2. Da ne nabrajam više. Dovoljno vam je to. Pobjeda 20-2. 6-0, 5-1, 4-1, 5-0. To je odnos snaga po četvrtinama. Druga pobjeda Srbije, ovacija, aplauz. Zaista smo odigrali dostojanstveno. Nijednog trenutka nismo želeli da ponizimo protivnika. Puno poštovanje rivala, ali zna se ko je bolji. Srbija je svetska sila u ovom sportu i to je opravdalo ovome. Rekao bi da koračamo sigurnim koracima ka četvrtfinalu, a do zlatne medalje ima još zaista mnogo. Malta je jedna od najslabijih ekipa ovdje na turniru. Učestvuju prvi put, za njih je ovo velika stvar, inače verovatno ljudi nisu upućeni, tamo je vaterpolo jako popularan, ljetna liga je sve popularnija i popularnija, mnogo naših igrača tokom ta 3 ljetna mjeseca odlazi i nastupa za klubove na Malti i oni, meni je drago što su oni ovdje, ima mnogo prijatelja, sam upoznao kroz vaterpolo sa Malte i drago mi je što su oni ovdje, što su imali priliku da igraju sa nama u ovakvoj atmosferi, sigurno da će to njima biti od velikog značaja. Kažem, ljudi zaista koji obožavaju vaterpolo i zaslužuju da budu ovdje. Razlika u klasi je bila evidentna. Malte je za nama, predstoji nam susret sa Francuzima za 2 dana. Mnogo ozbiljniji protivnik i mi ćemo se bolje pripremiti za tu utakmicu. Njih ćemo već malo i analizirati. Više nego Maltežane, ali opet očekujem naravno pobjedu, sigurnu pobjedu i ovjeru prvog mjesta u grupi. Filipe, utakmica određena rutinski, zabeležena nova pobjeda, nova 2 boda, idemo dalje. Apsolutno, dobro, mislim da ekipa Malte, prvo žele bi im čestitam debi na evropskom prvenstvu i učešće. Mislim da nije bilo sad neki pretjeranih, da kažem, uzbuđenja ni pred ovaj meč. Imali smo čak što više jak trening jutros, tako da iskoristili smo više da bi malo, da kažem, digli puls i odradili to ovako kako je to ispalo. Htjeli smo da bude malo i atraktivnije, međutim u ovim situacijama se to nije, da kažem, ostvarilo. Idemo dalje, sljedeća je Francuska i treba, da kažem, prići utakmici maksimalno ozbiljno. Jer, opet da kažemo, nije Francuska, nije ekipa koja može da nam parira, ali smatra ne treba da ispademo iz ritma za nastavak takmičenja. Gospodine Saviću, kao što smo i rekli pre početka utakmice, očekivana pobeda, imali ste priliku i pružili ste šansu svim igračima da danas odigraju utakmicu, predstoji susret sa Francuskom. Pa da, u suštini pred početak utakmice smo nagovestili kakva će ona biti. Sada predstoji Francuska, jedna malo ozbiljnija priprema, ali opet moramo da kažemo da smo isto i sa Francuzima apsolutni favoriti i čekamo ishod iz grupe A da vidimo sa kim ćemo u osmini finala. Hvala vam puno i puno sreće u nastavku takmičenja. Hvala vam. Dakle, srećan svima, Srpska Nova godina ili Pravoslavna Nova godina, to je danas, to je večeras. Dakle, svim našim ljudima koji će proslavljati večeras Srpsku Novu godinu, zaista od srca sve čestitke. Evo ovdje je gospodin Pravoslav Dominić, naš gost za prvo poluvreme ovog druženja uz jutarnju kafu danas. Karijerni diplomata, čovjek od ugleda u širom sveta, planetarni ugled, dakle to je, i to ne, ja moram sad neki par podataka, gospodine Davinović, ako slažete da, zarad onih koji možda ne znaju sve te stvari, da kažemo. Moguće i da ne znaju, da. Pa moguće, zato što se ove novine kad se dočepaju nekoga, onda se one ne dočepaju iz samilosti, zato što će promovisati neke prave vrednosti. Nego, udri, brate, izmišljaj, smišljaj, prenosi, naduvavaj. To se više čita. Meni nikako nije jasno, evo sad gledajući vas i poznajući vas dosta dugo već. Da. Kako su imali srca da vama nešto spakuju, da vama nešto nakarikaju, kada ste učinili u jednom trenutku, učinili našoj državi da se prihvatite posla s jednog divnog mesta, praktično jednog Karijernog diplomate u sred Ujedinjenih nacija, naroda, kako god, i da bi vas ovdje sačekali. Jel želite da se malo dotaknete te priče ili ne želite? Poštujem jednu i drugu odluku. Moram mogu da kažem samo 2-3 reči. Ja sam došao u trenutku kada je ovdje nastupao jedan vrlo interesantan period. Došlo je do političke promjena u državi i ne samo da je trebalo
izmeniti politički sistem, nego što je bilo najvažnije, trebalo je izmeniti sistem bezbednosti. Naša vojska je ratovala ili delovi te vojske su bili napadani u drugim delovima bivše Jugoslavije. Nastao je jedan opšti haos. Mi smo izašli iz tog rata onako kako smo izašli. Trebalo je tu vojsku reformisati, ali ta reforma je zahtevala jedan koncept gledanja unapred, jedan progresivni koncept. Malo ljudi je tada shvatalo šta je nama potrebno na duži rok i svaki pokušaj korenite reforme koji bi bio u interesu te vojske naišao je na otpore iznutra, iz raznih krugova, kritika, tako da ta reforma koja je uspešno obavljena u vrlo kratkom roku imala je i svoje posledice za one koji su bili nosioci te reforme. Koga ćeš da kritikuješ, ne možeš da kritikuješ ono što je urađeno dobro, nego onoga ko je to radio i zašto je radio. Ali taj period je prošao, mi smo vojsku postavili na noge, dobro stojimo u tom pogledu i što je najvažnije, ta vojska koja je iz tih ratova izašla pod znakom sumnji u pogledu onoga šta se tamo dešavalo, ko je radio, šta je radio, neki su naši vojni funkcioneri i osuđeni, ja smatram jedan dobar broj nepravedno, među kojima... Da, u Hagu. Ja bih pomenuo generala Lazarovića, to je jedan sramni slučaj. On je bio divan general. Ja sam imao dobar odnos sa njim i veoma mi je žao. Ali sada se ugled vojske u svetu popravio. Mi sad smo uvaženi partner, očekuju nas i zovu nas, jesmo, u mirovne misije. Mi imamo dobre odnose, u stvari sa istokom i sa zapadom. Imamo tu vojnu bazu na jugu Cepotina, čiju sam izgradnju počeo ja sa mojim saradnicima, koja je sada tamo veliki i značajan centar za obuku, gde dolaze i strane vojne snage na obuku za borbu protiv terorizma. Tako da je zapravo postignut jedan, za veoma kratak rok, jedan značajan pomak, ne samo pomak, nego su se predstave o našoj vojsci, o onome šta ta vojska može i šta ona radi, toliko promenile da, kažem, da smo mi sada ugledan partner u međunarodnim odnosima i na istoku i na zapadu. I to je ono što meni čini zadovoljstvo, a sve ovo drugo predstavlja onako jednu uzgred stvar u životu koja pogađa pojedinca, mene kao pojedinca i moju porodicu, ali ne utiče naravno na ugled vojske i onoga šta je ta vojska u ovom periodu dok sam ja njom rukovodio, uradila. Sedimo na buretu baruta, mi ovde, na ovim području. I to često ili gotovo uvek ne svojom krivicom smo dovedeni u neku situaciju kada razmišljamo o nekim obnovama, o investicijama, o dovođenju investitora sa strane, o promovisanju Srbije kao jedne fantastične destinacije upravo za takva ulaganja, odnosno turističke, kad gledate. Pa ovi naši sportisti, možda naša najjača armija, evo da pohvalimo, ne se više šta da kažem, evo gledali smo na početku. Volim tako da počnem, znate, kada ovi naši ili Đoković ili neko od ovih naših vitezova izvoje jednu ovakvu pobedu, mada kažu Maltežani, naivni, međutim, ni malo nisu oni naivni. Nisu bili ni Hrvati, pa su dobili 6 Maltežani, 3-4 već nisam. Dobro, sa Maltežanima je bio jedan lakši trening. Dva smo dobili. To je bio lakši trening, ali ipak ih treba uvažavati. Treba ih svakog protivnika na sportskom polju, pa i drugačije treba uvažavati. Pratite li, ajde da vas sad pitam i to, da li imate vremena za tu vrstu relaksacije, da sednete, da uz neku ovakvu kaficu posmatrate ove naše... Pa imam, posmatram, ali moram da kažem da posmatram, biram šta ću da gledam. Nemam vremena za sve ove značajnije događaje, naravno vaterpolo, meč sa Hrvatima bio je izuzetno značajan, uzbudljiv i na kraju krajeva posmatrao sam ga sa velikim zadovoljstvom kad su stvari krenule onako kako smo to želeli. Naravno, meč sa Đokovićem strepeo sam jer je Nadal uvek bio veliki protivnik, ali ja mislim da ovo Đokoviću bio meč života. Mislim, ja sam gledao i reprizu. Nisam mogao da verujem. Bio sam suviše onako uzbuđen, misleći neće da prođe ovaj udarac, ali kad sam gledao reprizu onako opušten, zaista sam uživao. Ono je neverovatan tenis. Ja pozivam naše gledalce, ukoliko žele da se uključe u našu priču, slobodno, ako ne želite, ako želite samo da pijete kafu i da gledate i da slušate, i to naravno poštujemo tu vašu odluku. U svakom slučaju, mi ćemo pokušati da nekako
ajde kažem, pretresemo im tu neku međunarodnu političku scenu, ali boga mi, malo ćemo se dotaći nekih ovde unutrašnjih zbivanja, pa da krenem. Evo, ja sam spreman. Ja sam takođe spreman. Evo, prvo, to što se događa sa Hrvatima, čini mi se da je na neki način sada ovako vest, udarna vest već nekoliko, neko vreme, ne mogu se setiti, da odredim u danima, nije ni važno. Da. Tek ne daju nam mira ti Hrvati, u smislu da su sada izmislili da je preko potrebna, preko potrebne te neke nisu interkontinentalne. Ali balistički projektili koji mogu da dostignu, naravno ako se stave ovde blizu granice sa nama, boga i mogu da gađaju pa blizu Niša, koliko sam shvatio. Tako je. Pa da ne pričamo o Beogradu i Vojvodini i tako dalje. Pa se sada pitamo, ako znamo da smo praktično okruženi sa zemljama koje su članice NATO-a, osim Bosne i Hercegovine i Crne Gore, koja tako reći već kao da jeste, i šta sad, mislim, protiv koga se, jeste normalno pitanje da se čovjek zamisli, čiji predsjednika vlade, odnosno premijera Vučića se čuo, par puta se zapitao, a šta oni misle rade s tim? Koga će oni da napadnu? Možda Austriju će da napadnu? Ne, neće. Oni to, ako uzmu, onda smo mi praktično ta meta. Da. Recite mi, pre svega, kako vidite takvu jednu vrstu spoljašnje politike naših susjeda, kako oni kažu, Hrvata? Pa nije jasna. Ta politika nije jasna, ali odmah moram da kažem da postoji jedan princip u međunarodnim odnosima, koga se i mi držimo, da svaka zemlja ima pravo da se naoružava onako kako misli da će obezbediti svoju suverenitet i svoju bezbednost svoje zemlje. Ali postoji i drugi principi međunarodnog prava koji kažu kada to radiš, onda moraš da vodiš računa da ne ugrožavaš nekog drugog. Ako ugrožavaš tog drugog, taj drugi ima pravo onda da uzvrati. A to nikada nije dobra stvar jer onda to vodi do trke u naoružanju i ne zna se dokle može da se stigne. Ali postoji i treći element da su se države, uključujući Hrvatsku, Srbiju i sve evropske zemlje, obavezale na neke principe u okviru ove organizacije za evropsku bezbednost i saradnju, šta mogu da rade, koliko mogu da rade i kako to mogu da rade. Znači, principi postoje i treba se pridržavati njih. E sad, ovde nije jasno koji se to principa Hrvatska pridržava. Vi ste lepo rekli, a i na kraju krajeva i Vučić je to rekao, protiv koga zapravo se usmeravaju. Jer to je takva vrsta oružja koja je ofanzivnog karaktera. Vi treba da napadnete nekoga koga smatrate da vam je neprijatelj. Dobro. Pa ko je to u okruženju? Jedini potencijalni neprijatelj, da tako kažem, jeste Srbija, jer ove sve druge zemlje su članice NATO. Ne može Hrvatska kao članica NATO da gađa neku državu članicu NATO. Austrija nije članica NATO, ali je ona zemlja Evropske unije. Ma nema šanse da... Da, tako da se postavlja pitanje, ja ne znam, postoje tu, mislim, niz pitanja. Jedno od tih je zašto su zemlje koje žele da snabdeju Hrvatsku sa tim naoružanjem na to pristale. Postoji tu, razgovarao sam sa nekim stručnjacima, ljudima koji to prate, koji kažu, pa to je velika trgovina. Oružje košta. Pa jeste, ali nisu to količine koje... Nisu to velike količine, mada one koštaju po par miliona svaka od tih raketa, ali s druge strane, čemu će one služiti. Ali smatram da je Vučić dao najbolji odgovor i najbolje rešenje. Rekao je, ako vi ne kupite, nećemo mi. I to je u stvari najbolje. I to stvarno tako, nećemo mi i tačka. Pa da, pa tako je rekao. Je pored ovih naslova u novinama, ali to ćemo da vidimo odmah posle vas. Izvolite, dobar dan. Malo ste čekali, ali jeste tu? Hvala Bogu, poštovanje, pozdrav vama. Izvolite. Evo, ja sam hteo da nešto kažem i da pitam. Izvolite jedno i drugo. Ja sam 99. bio prisutan u porodilištu u Kruševcu kad mi se rodio sin, sad ga gledam, 17 godina. Lep, pametan, čak odličan sportista. Te tri noći kad je bombardovan 14. oktobar 99. u aprilu, bilo je 37 abortusa mladih žena, ja sam zapamtio te strašno plašljive oči, kao moja ćerka. I to je bilo od stresa. Jer u 7. i 8. mesecu kad se zrevaju pluća, tad se beba, ako se majka potrese, uguši i mora da je vati. Dobro, recite saznao sam da je bilo 2160 abortusa za tih 80 dana u Srbiji. Dobro. Od NATO bombardovanja.
Da li imaju pravo ti roditelji da se udruže, da tuže ovaj NATO? Jer to je zločin, to je sad, to bi sad bilo 10 škola po 200 đaka od 17 godina. Samo bih ja dodao, nemojte se ljutiti, potpuno ste tu u pravu, slažem se sa vama, ali inače problem abortusa u ovoj našoj napoćenoj... Još oko vojske, pošto sam i ja neki rezervni kapetan i mašinski inženjer koji radi u vojnoj industriji. 50 miliona Amerikanaca radi u vojnoj industriji, oni stalno negde mora da prave rat. A to mislite? Pa dobro, to sad će pa biti... Pa to, eto, general je tu pored vas. Nije, general... Pa, pa zar je to u redu? A niko ne može da odgovara za ništa. Dobro, postavili ste nekoliko pitanja. Pa eto, to je to. Prvo, da li postoji to pravo koje bi moglo... Koje da, bi... roditelji da tuže nekoga za tu nesreću. E, ako se dokaže da je to izazvano time. Ali, pa, naravno, ima, ovaj, hvala vam. Ima udruženje Srbije, ima podatke da je baš zbog toga. Odakle zovete vi? Iz Vrnjačke Banje. Kako je? E, dobit ćete bazen. Pa, hvala Bogu. Jeste čuli za bazen? Hvala Bogu, ovo je centar sportskog turizma. Kako je vreme danas u Vrničkoj banji? Lepo, bije riblja čorba večeras u gosti. Joj, to nije fair. Pa i fair je, zato što on... Nije fair. Ima onu reakciju, natalitet nam opada, Srbija nam propada. Pa šta ima veze sa riblja čorbom? on je genij. A šalim se, naravno, mislim, ajde, kad bi on... Ajde. Hvala vam puno, večeras riblja čorba u Vrničkoj banji, super, doček. Super. Gde ćete vide za doček Srpske nove godine? Pa tu, u centru banje. Bićete tu? Pa tako. Pozdravite Boru Čorbu. Hvala, prijatelj. Hvala puno, najavljam nekoliko stvari čovjek inicirao. Ajmo nekako po nekom redu sve tu. Pa ništa, ajde, počnemo od oštećenih bombardovanja. To je, ajde sad abortusi, ali pa, generalno oštećeni. Pa nema zbora da je bilo puno ljudi koji su oštećeni na ovaj ili onaj način, ne samo imovina, nego ljudski životi, zatim psiha, da dosta ima poremećenih ljudi. To poremećenje u svesti nije možda došlo do izražaja odmah, ali ono vremenom dolazi do izražaja. Vidite kakve slučajeve sve imamo tu i tamo. Ne možete prepoznati čoveka koji je psihijatrijski slučaj i onda se dešavaju raznorazni zločini. Međutim, problem je u tome što je nekadašnja Jugoslavija, ona pre tih promjena, oktobarskih promjena, uložila tužbu protiv NATO i ta tužba je odbačena. Jer nije sud kome je ona podneta utvrdio da postoji pravni osnov za tako nešto. Tako da, uz veliku žalost moram da konstatujem da iako postoje posljedice i nema sumnje da te posljedice postoje, da nema pravnog načina da se to pitanje iznese na neki sud gde bi se u našu korist presudilo. To je ono... Teško je, pogotovo u ovom slučaju koji teško, gospodin navodi. Teško, jeste. Treba dokazati da je do tako nečega došlo... Da. Da je to uzrokovano bombardovanje? Naravno, treba dokazati. S druge strane, mi znamo da ima veliki broj slučajeva ljudi koji umiru od posljedica raka. Jeste. I da je to rezultat ili posljedica onih bombi sa osiromašenim uranijom koje su bacane na određene delove naše teritorije. Naravno, takvi slučaje ima i u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, ali, nažalost, Kosovu. Interesantno je da je najveći broj tih bombi sa osiromašenim uranijom bacan na područje Kosova. A sad kad se nešto zapitamo, a zbog čega? Da li imate neku nit? Da li vam se rađa ideja zbog čega? Ja sam pokušavao sam naravno i u svojstvu ministra odbrane da razgovaram sa naravno zvaničnicima NATO-a, jer smo mi uspostavili s njima dobre odnose, ali nikad mi nisu dali objašnjenje zašto su upravo te bombe bacali i ako su ih bacali, zašto su ih bacali na onaj deo naše zemlje koji su smatrali da će jednoga dana da podrže, da proglasi da ne bude naša zemlja. I niko mi nikada nije dao odgovor. Oni definitivno pristali da kažu istinu o tome. Oni, koliko sam shvatio, često kažu nije tačno da su bacali nikakve bombe sa osiromašenim. Pa ne može to, mogu oni da kažu šta god žele da kažu, ali postoje oni merači koji utvrđuju stepen radijacije i ona je preko onoga što je dozvoljeno. Tako da se zna šta je i na kraju krajeva i te ostaci tih bombi također daju radijaciju koja pokazuje o čemu se radi. Dobro, sada vi, dobar dan, izvolite, odakle vi zovete? Dobar dan, zovem iz Beograda, pozdrav za gosta. Pa moram da se umešam i da prokomentarišem to naoružavanje Hrvatske. Ajde. Moje mišljenje je sledeće. Nikakve potrebe nema da se mi branimo od naoružavanja Hrvata, evo zbog čega.
Nas jednog dana, ako napadne Hrvatska, nije nas napala Hrvatska, napao nas je NATO pakt. Koliko se god mi branili da se branili, oni će pojačavati i pojačavati i ako bi mi i bili u momentu mogli da pobedimo Hrvate, umešat će se NATO pakt, ima da nas tuku, da nas nema. Tako da lično mislim da nam je bolje, bolje nam je, znate, kad slab nejak pobija se sa jačim, najbolje mu je da ostoji minus dva i strpi udarac dva i nema više batina i to je to. Znači, napad Hrvata na Srbiju jednog dana ako do njega dođe, nadam se da neće doći, znači će napad NATO pakta na Srbiju. Prema tome, šta, kakve veze imamo, da li imamo, veze ima, da li imamo S-300, S-1000, S-5000, ništa nam ne može pomoći. To je tako, hvala. Ako hvala. Tako razmišljate na taj način, onda je to tačno. Međutim, hajte vi sad stanite, dođe vam Baraba i lupi vam Šamarčinu, a vi ste poreklom tu iz Srbije, da ne kažem Srbin, hajte sad uzdržite se da ne vratite. Hajde kako? Da. Hajde kako, objasnite mi kako. Kako sada to, po vašem recetu, bi on ti lupi jedan Šamar, Baraba, lupi ti drugi Šamar, Baraba, jer Barabe napadaju, jel tako? Nema tu opravdanja za tako nešto. Pa onda ti čutiš i kažeš, sad ću se setiti onog gledalca što je gledao jutarnju kafu, rekao je sada ja treba da progutam ova dva udarca i neću ti vratiti. Pa, e, ne ide to baš tako. Ima tu i neki nacionalni ponos, ima tu svega svačega, ima i tu i prijatelja nekih i dolazimo do prijatelja. Pa jeste, ima prijatelja, evo prijatelji koji su spremni da nam pomogu. Ajmo sada malo da gledamo šire. Dobro, gledalac je iz svog ugla. Da, naravno, da. Hvala vama na sopstvenom mišljenju, čuli smo ga. Neko će se složiti, neko neće. Ljudi će formirati sobstvena mišljenja u svakom smislu, o bilo kojoj temi koje ovdje mi čačnemo. Ali ajde, ovo je dosta zanimljivo, Pravoslave. Jeste zanimljivo, ali da kažem, da, malo je verovatno zaista da će neko dopustiti Hrvatskoj da gađa ciljeve u Srbiji. Tek, Srbija ajde je, to da. To, Srbija gađaš je, Srbiju, gađaš i Rusiju na neki način. A jeste, tačno. Je tačno? Tačno, apsolutno tačno. Ali s druge strane, Srbija ide u pravcu članstva u Evropskoj uniji. Otvorili smo poglavlja, sada ćemo otvoriti još neka. Imamo dobre odnose sa njima. Šta je to Srbiju hvale sa svih strana da je zaista učinila veliki napor da smiri ovu situaciju i u pogledu, evo, mi imamo vrlo jedan veoma mudar plan pregovora sa Prištinom. Kako te stvari idu i na koji način zastičujemo tamo srpski živalj koji je ostao tamo i koji mora da ima zaštitu Srbije. Daju nam, vratit ćemo se na to, govorit ćemo moramo to. Se vratiti, mi više radimo nego što radi Priština i to međunarodna zajednica uvažava. S druge strane, u pravcu konsolidacije situacije ovdje u zemlji i financijske i ekonomske i bezbednosne, međunarodna zajednica odaje priznanje na kraju krajeva. Pazite, Vučić je napravio nekoliko iskoraka, ja neću samo njega da ističem i Nikolić je to isto uradio i odnosu na Bosnu i Hercegovinu. Smirila se, on je otišao u Srebrenicu, iako mu je život bio u opasnosti, ali je on napravio veliki je potez napravio. Sve su to stvari koje se cene uvažavaju, tako da ne postoje razlozi zbog kojih bi Hrvatska mogla sama da odluči da upotrebi to naoružanje. Pa upravo zbog toga se postavlja pitanje, a zašto? Zbog toga mi moramo da reagujemo i da kažemo, stanite ljudi, objasnite vi o čemu se radi. Ako vi to hoćete, trošite pare na nešto što nećete moći niti smeti da upotrebite, onda je to vaša stvar. Ali s druge strane, upravo ste lepo rekli, naš nacionalni ponos ne dozvoljava da čutimo. Jednostavno, moramo da kažemo. Ali šta ćemo mi i kako ćemo odgovoriti, to je druga stvar. Odmah da vam kažem, mi možemo da dobijemo, evo, čitamo naslove u novinama gde kažu Putin nema nikakvih ograničenja da snabdemo Srbiju sa naoružanjem koje je potrebno. Informe, Srbija sila, Putin nam daje DS-300, helikoptere, uragan, smrč i tako dalje, tako dalje. Dakle, pretpostavljam da su oni i tekako zainteresovani da ovdje ne bude baš tako lako sada. Jeste, ali s druge strane moram da vam... Sopstvenu silu i tako dalje. Da, ali s druge strane mi već raspolažemo naoružanjem, odbrambenim kategorijama naoružanja kojima možemo da odgovorimo bez dodatnih nabavke naoružanja, ali je ta dodatna nabavka isto stvar bezbednosti, pojačane bezbednosti i odgovora i naravno dokazivanja da mi nismo sami, imamo mi prijatelje
koji će nam se naći pri ruci ukoliko to bude bilo potrebno. Ukoliko bude bilo potrebno. Ja mislim da je sada s naše strane to dignuto na takav nivo da će se Zapad zaista pitati da li treba dozvoliti Hrvatskoj da ulazi u ovakve avanture, jer to može zaista da destabilizuje situaciju koja po svim parametrima ide u jednom dobrom pravcu. Jeste, ali vidite, meni se čini ovako, dosta ja to gledam kao laik, ali nekako mi se čini da strateški te velike sile, pričam sad o Americi, pa donekli u Evropskoj uniji, nekako neguju ta potencijalna žarišta. Malo zagrebu, naprave malu ranicu i onda polako dosipaju soli koliko treba da se to ne zaraste, I o to tinja. Evo sad su krenuli tu priču oko naoružanja i sad će to da tinja. Stalno je večito i bit će otvoren ko zna koliko dugo taj problem. Druga stvar, evo gledajte. Novosti pišu, to naši gledalci mogu da kupe pa da pogledaju, mogu i da vam pokažem. Hrvati zbog idemo dalje, nastavlja se ova farsa se ova sapunica se nastavlja. Da. Hrvati zbog Čiča draže koče Srbiju. Pa vidite, eto ga nova priča. Evo pokazaću vam ako niste kupili. Da. Tu je naš dragi Nuši koji će da vam ovo kažu malo približi. Eto vidite. Da. Ovo gore. Ovo ovdje u stvari. Hrvati, kao što vidite, zbog Čiča draže koče Srbiju. Šta oni sad hoće? Pa oni hoće sada da se napravi revizija procesa koje je vođen u smislu rehabilitacije Draže Mihajlovića ili Mihajlovića, kako ga će, ne znam tačno kako se kaže, nije ni važno. Pa ako se to ne desi, onda će oni nas da zaustavlja na tom putu europskom i tako dalje i tako dalje. Jel sam daleko od istine nekako? Pa jeste, to je nažalost takva situacija da ako nije jedno, onda je drugo. Stalno se igra na tu kartu neke nestabilnosti i izazova, ali opet da se vratim... Po potrebi, ali potpuno ste u pravu da nažalost i te velike sile koje imaju ipak prijateljski odnos prema nama i promenili su stav. Ja moram da kažem da mi ne pamtim u zadnjih toliko godina da smo imali tako dobre odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ne kažem da su oni idealni, da su potpuno normalni, ali nikada nisu bili bolji i idu u tom pravcu. U ovom trenutku, jeste. Ali opet se dešava, recimo, da evo Amerika pogleda na drugu stranu ili da klimne glavom za pretenzije Hrvatske koje nemaju smisla. Ovo je također nema smisla. Ali opet, s druge strane, moram da kažem, moj stav je, ja verujem da odražava, ovaj moj stav je nekako identičan i stavu vlade. Dajte da mi budemo unutrašnje jaki. Stabilni. I onda vam ne može niko ništa. I onda to čarkanje sa strane, vi to pa kao... Ima čarkanja i sa strane, a ima i iznutra. A ima iznutra. Pa ćemo i o tome. Samo da vidimo ko se to nama javlja. Pa onda predlažem da nećemo gledati vremensku prognozu baš sada, nego ćemo da gledamo recimo upravo šta priča premijer o tom naoružanju. To je broj jedan iz naše redakcije informativne. Kaže režija, pripremi posle razgovora sa vama, a vi ste ko? Dobar dan. Kostić, ubice Bana Obrada. Izvolite. Znate šta, ja mislim da ne treba da zaboravimo i te Hrvate i to naoružanje i sve i da ljudi porade ta vlada nešto da pomogne ovom narodu, da ne bude eutanazija srpskog naroda, znači da uradi nešto za te bolnice što ste juče pričali, da uradi za decu, za samohrane majke, za penzionere, za nešto, da te pare mesto za oružje koje misli za neki tamo imaginarni rat ili za Hrvate ili za bilo koga ko bi nas šatro napao, neka oni lepo te pare daju da se ovaj narod malo podigne. I samo toliko, sve najbolje vam želim. Divni ste vi i pacifista ste i svaka vama čast na idejama. Koliko su ostvarive na ovde, kad geopolitiku gledamo i sve ovo što se događalo tokom istorije, dugačke istorije srpskog naroda i opšte ovde podneblja. Joj, na ovoj vetromenitini je teško sprovestiti. To možda negde u Laponiji može da prođe. Ajde, niko nas ne dira, pa mi nikog ne diramo. Ovde, boga mi... Ali, stano smo na nišanu nekom. Apsolutno je tačno. Ne možemo mi da uvek prečutimo i da ne odgovorimo. Međutim, opet moram da ponovim, ne zato što hoću da hvalim premijera, nego mislim da je to jedan vrlo razuman stav u ovoj veoma napetoj situaciji. Nemojte da uzmete nešto što
vam ne treba... To je poruka njima. Poruka njima. Nemojte uzeti nešto što je upereno protiv nas, nećemo ni mi. Prema tome, to znači, ajde da se batalimo čorava posla, da se okrenemo ekonomskom standardu, bolnicama, pa na kraju krajeva, jer smo čuli i ministra zdravlja da počinje renoviranje svih tih bolnica, kapaciteta i da će... To je ključna stavka u programu vlade. Prema tome, upravo se ide u tom pravcu kao što gospođa kaže. Ali vas podmeću vam, iskreno rečeno, nogu tu i tamo. Mislim, ne bih teo, znate, da budem pristalica teorije zavere, ali pazite, otvaranje ovakvih pitanja, te ne znam, ofanzivnog naoružanja, draže, nekih drugih stvari, odvraća pažnju, iskreno rečeno, vlade od onih bitnih pitanja njenog programa. Na tom programu je na kraju krajeva izabrana. Kao da stalno koči. Onda stalno morate da se bavite nečim marginalnim. Gubi se energija. Tačno tako. Ajmo, gospodine Daviniću, da pogledamo šta u stvari kaže, konkretno šta naš premijer kaže. To je ovaj prilog, to što ste spremili. Evo, gospodine Karamarko, evo gospodine Oreškoviću, samo nemojte da nabavljate lansirne rampe za balističke rakete i nikakve probleme nemojte. Nikakve probleme nemamo i mi se rešavamo problema da plaćamo nešto, a nemamo novca za bacanje u ovom trenutku. Tako da ja mislim da je to važna poruka, ali oni moraju da pođu. Znate, prvo morate ispred svoje kuće i u svom dvorištu da počistite stvari, pa tek onda da rešavate probleme u tuđem dvorištu. I zato ja još jedan put ponavljam. Ne radimo mi to da bismo nekome pretili. Evo, vi kažete da nećete ofanzivno oruđe, mi nećemo ni defanzivno. Čak ni to nećemo. Ja mislim da je to više nego fair ponuda svakome u regionu. Mislim da se to odlično razume. Dobro, evo šta kaže novinar danas u vezi sa ovim, da izjava Dmitrija Rogozina da Moskva razmatra zahtev Beograda za nabavku naoružanja, sporna tvrde izvori danasa, ovih novina. Srbija uopšte ne planira kupovinu ruskog oružja, veliki naslov, ako ne pratite, danas ja vam sad kažem, možete pogledati ovako. Nemamo dovoljno novca da takvo naoružanje, ističu sagovornici bliski ministarstvu odbrane. To je vaš resor, bivši. Uzajamne pretnje i zveckanje na liniji Srbije i Hrvatska nisu utemeljene u realnosti, pišu ove novine. I sad, kako je moguće da drugi čovjek praktično ili treći u Rusiji po ovim novinama plasira dezinformacije, jer oni njega direktno ovde demantuju? Šta kažete vi? Pa ja ne mogu da shvatim zašto, jer na kraju krajeva ništa nije tajno. Kada je Vučić bio u Moskvi i sastao se sa Putinom i Medvedevim, oni su naravno razgovarali prvenstveno o ekonomskoj saradnji, koja je vrlo bitna za nas i za njih je bitna, a postaje još važnija sada posle sankcija koje je Rusija uvela Turskoj, bilo je reči i o saradnji u oblasti naoružanja. I tu čak ima i neki vrlo korisne stvari oko remonta helikoptera. To bravo, je već tada podignuto to pitanje. Mislim, to nije naoružavanje, to je u stvari jačanje naših tehničkih kapaciteta i na kraju krajeva donosi i ekonomsku korist. Ako mi remontujemo te helikoptere za nas i čitav region, radi se za pare. Tako je. Tada je bilo reči o takođe nabavci neke vrste naoružanja ili saradnji u proizvodnji naoružanja. Tako da, mislim, ta tema nije izmišljena, ona postoji. Naravno, postavlja se pitanje kako će se dalje razvijati stvari u pogledu naoružanja, da kažem, Hrvatske, i od toga će zavisiti i naš odgovor. Ima li para ili nema li para, mi ćemo morati da steknemo kapacitete, kapacitete da možemo da uzvratimo. Ali najbolje bi bilo da oni koji su gledali na drugu stranu ili koji su klimnuli glavom, da razmisle još jedan put i da vide da li je to zaista najpametnija odluka sa stanovišta stabilnosti u ovom delu Balkana, a iz druge strane koja je to svrha, čemu bi to služilo, sem vraćanju na ratne staze. To na ratne staze. Koje ne treba ni to Hrvatima, nikome, ni nama, nikome. Apsolutno, to ne treba ni Hrvatima, apsolutno ne treba ni njima, ne treba nama, ne treba nikom ni u Bosni i Hercegovini, jednostavno treba... Izvinjam se, kažete? Da, pa treba jednostavno raditi ono što se započelo. Taj da mislim, ne može se u potpunosti zaboraviti šta se dešavalo. Jer svaki od tih naroda koji je pretrpeo određene gubitke, on ih pripisuje onoj drugoj strani, ali na kraju krajeva to se može prevazići samo tako što će se graditi mostovi saradnje. Ne ono na bazi
ajde da zaboravimo, ajde da oprostimo, mi smo naši i tako dalje. Nema toga nego na bazi ekonomskog interesa. Ako se razvija saradnja jedna, ako dođe do, kako bih rekao, poboljšanja života, životnih uslova u toj saradnji, onda će sva ta zla i nedela iz istorije dobiti jednu drugu dimenziju. Tačno tako, meni bi bilo strašno zanimljivo kad bi se napravila neka sinhrona velika anketa na nivou nekoliko hiljada ispitanika i u Hrvatskoj i kod nas, šta narod o tome misli. Mislim da bi zanimljivi bili rezultati tako jedne ankete. Ne kažem referendum daleko od toga, nego eto jedna velika, ne na uzorku od hiljadu, nego na recimo na uzorku od 5000 i po različitim nekim lokacijama, od Splita do Zagreba, ovdje kod nas od Niša do Beograda ili kako god, od Subotice do Beograda. Da. Pa da vidimo šta narod misli i koliko je spreman za ponovno zaoštravanje odnosa sa bilo kim, a posebno sa Hrvatskom. Ja mislim da niko nije spreman na to. I oni isto. Ja mislim da i oni nisu spremni jer na kraju krajeva postoje segmenti u tom društvu koji, kao i u našem na kraju krajeva, koji su kako bi rekao, nacionalisti, ali u onom smislu ne nacionalista, je lepo biti i voleti svoj narod, svoju naciju i svoju državu, ali na pravi način, ne tako što ćeš da poričeš pravo drugome da ima isti taj osjećaj prema svojoj državi. Ja mislim da je većina ljudi konačno shvatila na ovim prostorima da je to jedini način da se ide napred, ali da vi uvek imate delove koji, stanovništa, ljudi koji misle drugčije. Ali je najgore to kada ti slučajevi koji su, ja bih rekao, manjinski pogledi, budu preuzeti od strane nekih političara koji na tome grade svoju karijeru. E, to je onda problem. Onda se to digne na državni nivo. Ovako se to može zanemariti. Reći, u svakom žitu ima kukolja. Pa evo, to je taj kukolj i kod nas, kod njih ili u nekim drugim nacijama. Ima je još nekih priloga izjavu Dimitrija Rogozina, Dačića, našeg ministra inostranih poslova. Međutim, hajde malo da krenemo u neke druge priče. Dobro, možemo. Jer će nam pojesti ova tema. Mislim da smo dovoljno elaborirali. Ja mislim rekli da jesmo. Šta mislite iz sobstvenog iskustva koje je bogato strašno i, boga mi, na dobrim osnovama temeljite sve te priče koje ste, pa normalno. Zato ste tu. Da, hvala. Da čujemo mišljenje jednog stručnjaka. To kalibra. Najmanje 10 osoba je ubijeno, ide izveštaj, a 15 ranjeno u napadu bombaša samoubice na centralnom trgu Sultan Ahmet u centru Istanbula. Među nastradilima nema državljana Srbije, ako to tako može se kazati srećom. Potvrdio generalni konzul naše zemlje tamo u Istanbulu. Turski predsjednik Erdogan osudio teroristički napad i sazvao sastanak ministara i zvaničnika kako bi se razmotrio plan o zaštiti Turske. E sad, ne bih ja krenuo odavde. Ja bih krenuo u tu priču, malo bi dublje otišli u prošlost, i da se prisjetimo uopšte Turske kao Turske, kada je ta migrantska kriza pre svega u pitanju, pa boga mi i njihov odnos prema svojim nekim takvim problemima, često bombarduju ove mučene Kurde, tako je. Pa se tu strašnost sedi na nekoj ivici noža u tom smislu. Pa su onda oborili ruski, navodno, avion koji je povredio, ruski avion koji je navodno povredio turski vazdušni prostor, zamislite, nekoliko sekundi, pa je to do ove razloga da se on sruši. Pa na taj način da je praktično direktno data podrška islamistima, ovim iz islamske države. Pa onda se to sad događa. I šta, sad mi objasnite sljedeću stvar. Sad je pukla bomba, ni to nije jedna, nego sad u nizu nekako se događaju upravo teroristički napadi tih istih koje je na neki način Turska zaštitila, ali u Istanbulu, sad je Istanbulu poginulo 10 turista. Da. I 15 turista, već koliko, i zdrmana Turska. Sad više niko ne smije da šeta opušteno, što je bio cilj, vjerojatno, tako jednog akta. Jest. Ko je tu lud? Izvinite što je vas tako. Ko je tu lud, ko je blesav i da li ima normalnih u ovoj priči? Pa ima... Ja sam možda nije diplomatski govor. Nisam to digao na neki nivo koji ste vi navikli. Ne, ali pitan kao neko ali iskreno naravno rečeno, to su dobra pitanja. Pa recite mi sad, kako vidite tu situaciju sada? Šta se sada tu sada, nešto kuva i događa? Da bi čovjek zaista odgovorio na jedan jasan, nedvosmislen način... Ne ćemo da kažete ludi ovaj ruzan, to nikad neću dobiti od vas. Da. Ali da vidimo šta ali, se događa, kako čovjek, je moguće to? Ja moram da odgovorim na jedan diplomatski način iz vrlo jednostavnog razloga. Interesantno je da se odnosi između Rusije i Turske pogoršavaju.
odmah ću vam reći da će se dalje pogoršati u vezi upravo ovog terorističkog napada, jer jutro su uhapšena trojica ruskih državljana zbog sumnje da su oni stvorili, odnosno izazvali ovaj incident. Ma nemojte mi to pričati. Znači, to će dovesti... Ruske samoubice? Da. Oni nisu ti koji su se digli u vazduh, nego su oni povezani sa organizacijom tog terorističkog napada, što je... To kaže Turci. Što će, to kažu Turci. Znači, Rusi će odgovoriti na odgovarajući način. Znači, odnosi se pogoršavaju. Ali s druge strane, nama se otvara ovde mogućnost da sa Turskom, koja je izgubila dosta zbog ruskih sankcija, ovde je bila jedna velika delegacija sa predsjednikom vlade upravo pred Novu godinu. Ovde su postignuti veoma značajni dogovori oko saradnje, investicija, trgovine i tako dalje. Znači, mi imamo, gradimo dobre odnose na ekonomskim interesima sa Turskom. Ali sa Rusijom. Ali i sa Rusijom, i to je dobro. Zbog toga je teško sada reći, uperiti prst. Mi smo u jednoj emisiji razgovarali o tom ruskom avionu i ja sam tada rekao da taj avion nije bio na teritoriji Turske. Ako je bio, bio je par sekundi, ali to nije razlog da se on obori. Tu je bila jedna politička namera da se to uradi, koja je pogrešno, zasnivala se na pogrešnim procenama šta će Rusija uraditi. Ali moram da kažem, bez obzira na to što negujemo dobre odnose sa Turcima, imamo interes da ih negujemo, da je turska uloga u toj migrantskoj krizi bila dosta nejasna i da je Turska dosta doprinela usmeravanju talasa izbeglica. Ona ih je dosta zadržavala tamo. Tamo je bilo negde oko 50.000 izbeglica koje ona držala u nekim kampovima. I onda je... Barate se s cifrom od 2 miliona čega. Jeste, koji su prošli. Jeste. Ali u svakom trenutku tamo je bilo na desetine hiljada. I onda su oni u jednom trenutku počeli da ih usmeravaju. Da ih puštaju. I to je izazvalo dosta velike probleme. S druge strane, potpuno ste u pravu, oni imaju svoje određene teritorijalne aspiracije prema delovima Iraka, tamo gde žive Kurdi. I ako vi koristite opšti haos koji tamo vlada, da biste se obračunali sa svojim političkim protivnicima, onda možete da očekujete ovo upravo što vam se dešava. Drugim rečima, sila ne može silom da se iskoreni. Potrebno je naći razumno rešenje, ući u dijalog, videti kako može da se taj izvor ovih problema reši. Evo, ovi to pokušavaju. Ja mislim da Rusi i Amerikanci prave veoma značajne korake u pravcu rešenja krize u Siriji. Tu je došlo do nekih kvalitetnih, kako tako mogu kažem, susreta na samom vrhu. Jeste, apsolutno. Pa Rusi i Amerikanci je dosta iznenađujuće, bar za mene kao laika koji sedi u kući. Pa ne bi trebalo, to traje već više meseci. Jeste, nekako mi je bilo, ja znam, posle prvog susreta na nivou, ja mislim, državnih sekretara, Lavrova i... Jeste, Kerija. Kerija, jeste, tada mi mozak, izvinjam se, ja znamo na koga mi snimao. Po izlasku sa tog sastanka, sećate se izjava sa ruske strane, bilo je fascinantno, bilo je iznenađujuće, bilo je dobro, korektno, neki epiteti koji su zaista ovako neverovatno. Da. U tom istom trenutku Amerika kaže produžit ćemo sankcije Rusiji još 6 meseci i to je moje pitanje u smislu koje je tu sad šašav, ko nije, a evo ublažio sam malo šašav. Da. Ali vi nešto hoćete da kažete. Dobar dan, izvolite naravno, izvolite, odakle zovete? Halo? Samo nemojte da čekate, molim vas, halo? Ako ste tu, u redu, ako niste, nastavljamo ovu priču. I sad, kako sada se, to, kao da vode dve države, u jednoj državi postoje neke dva segmenta, jedan ide ka razgovorima ovakvim, drugi deo kaže, ajde mi da se gledamo preko raketa i nišana, pretićemo jedno drugim, vodit ćemo sankcije, mislim to i na Ameriku i na Rusiju. I sad, kako vi to sad vidite? Vrlo je kompleksno sve. Pa jeste kompleksno, ali ako poznajete ove situacije, onda je to sve jasno kao što se kaže. Pa evo, ja ću vam odmah reći, za, mislim, obične posmatrače, to je čudno, oni se zaista dogovore, postignu značajnu saglasnost oko rešavanja tog problema, a istovremeno napadaju
sa druge strane. Međutim, treba shvatiti, prvo to su sankcije Evropske unije, kojima se naravno pridružile su se sjedne meše. Nije obrnuto. Znači, ona se pridružila. Ali dobro, tehnički gledano, ipak Evropska unija treba bude ta koja će skinuti te sankcije. Pa onda, da. Ali, jeste. Ali s druge strane, pazite šta se tamo deša. Tamo je predizborna godina u Americi, predsjednički izbor. I to je ono, nažalost, mora i taj Obama, predsjednik Obama, mora da vodi računa kako će se postaviti u odnosu na Ruse, jer republikanci upravo idu na to. Idemo protiv Rusa, Rusi su Ali demokrate ne idu. Demokrate ne bi, jer oni imaju dobar odnos sa njima i, iskreno rečeno, postiže ove dogovore, ali javno moraju i oni da se svrstavaju da se to ne bi uzelo protiv njihovog predsjedničkog kandidata Hillary Clinton kao negativna stvar koja bi mogla da okrene birače. Tako da mi je to jedna komplikovana diplomatska igra, ali onima koji poznaju, a ja poznajem američku scenu jako dobro, je vrlo jasno. Mislim, ja sam to čak i rekao. Ovo će postići sporazum, ali će ih ove i dalje napadati, jer to moraju da rade iz unutrašnjih razloga. Da li moguće, izvijem se, ajde, samo mi to recite. Diplomatija je jedno, narod je drugo. Ja to nekako ne mogu da stavim u istu torbu. Šta misli običan taj prosječni Amerikanac koji živi tamo negdje, radi 50 km od centra Njujorka, pa onda putuje vozom, metrom na posao, pa se vraća, pa u subotom ide na kuglanje, gleda one njihove prsete lepotice i za društvo pravi barbecue svaki drugi nedelju. Pa jeste, pa ne razmišlja mnogo. Šta on kaže o tome? Pa ne razmišlja mnogo. Pa nažalost ne razmišlja mnogo i on misle o Rusima ono što uhvati naslove tu i tamo. Neke bombaste naslove koji se serviraju u štampi. Da li osjećaju Rusije kao neprijatelj? Pazite, to je čitava jedna industrija koja nije zanemarljiva, to je filmska industrija. Jeste. Koja uvek bad guys su Srbije i Rusije, poslije ih mi do... Da. Rusije još mnogo imaju bolje pedigre od nas. Jeste. Mi smo skoro bad guys. Ali smanjuje se. Ima po neki dobar Rusa u filmu. Pa ima. Sad sarađuju oni oko terorizma, ima tu neki filmova. Rade Šerbić će da nam izgubi sve uloge moguće. Da. On igra one... Jeste, one negativne. Te one surove Ruse. Nažalost, tako predubeđenje postoji, ali sve to bazirano na nekim klišejima. Rusija nije zemlja demokratije, Putin je diktator, nema slobode medija i to je otprilike, to su ti parametri i to je otprilike to. Ali to mišljenje preko noći može da se okrene, zavisi od medija. Treba samo nekoliko medija da daju nekoliko pozitivnih naslova i to je to. Ali da se vratim na Siriju, da vam kažem, evo ja ću dajem jedno predviđanje, pa ćemo se možda kroz neki mjesec ponovno naći. Oni su se već dogovorili o tome da Asad ode, ali će to morati, jest, tu nema zbora, on će otići i dobiti azil u Rusiji, ali Rusi insistiraju na jednom demokratskom principu, da dođe do izbora koje će on izgubiti i onda će otići. Ali da dođe izbor, do legalnih izbora. Do legalnih izbora, tako je. Međutim, ti izbori ne mogu da se održe dok se ipak ove organizacije, jeli, odnosno ti pobunjenici ili ISIS ili kako li se kako već zove, se zove, kako god da se zove, ne bude vojno poražen. Jer vi morate njih da porazite da biste mogli da organizujete neke kakve takve slobodne izbore. Ali evo, vidite, moje predviđanje je da će to kroz, šta je, znam, 6 mjeseci, godinu dana ili kad tad, rezultirati izborom, jer prvo će biti jedna prelazna koaliciona vlada, a koja će organizovati izbore, izbori će se održati, on će izgubiti i otići će i onda ćemo vidjeti kako će to biti. Ali ta vlada će biti, morat će da bude pod uticajem raznih stranih faktora. Rusija, Zapad, Iran, koji također ima veliki interes da se tamo situacija smiri. I oni učestvuju u tome. Na istočnu Nemačku i Berlin. To je otprilike to. Podela. Samo, svako svoj nažalost, reon, region. Tako je. Samo, nažalost, sve traži vreme, sve traži čekanje. Sad, u međunarodnoj politici to možda nije toliko bitno, ali u životu pojedinaca to jeste. Pogotovo ovih ljudi koji tamo stradaju, još uvijek u onim borbama, koji pokušavaju da pobegnu odande, da nađu uhljeblje u Evropi. Evo, gledao sam na vestima našim jednu ženu iz Sirije, hoće da je zadrže tamo radi bolesnog deteta dole u Preševu. Kaže, neću. Ja hoću to pre da stignem u Nemačku. I ona sa bolesnim detetom hoće da ide dalje. Mada je pre neki dan
jedno dvogodišnje dete umrlo zbog toga što niste li da ga ostave, da ga leči. Ajmo sada, imamo još nekih 5-6 minuta, a ne smemo da zamerimo dva oka u glavi. Ja se malo smeškam, ali da li je moguće? Ajde hipotetički. Crna Gora će pojačati NATO, nemojte smijeti se. Pojačat će NATO alijansu svojim učešćem i borbenom gotovošću. Opet smo tu nekako mi, ne verujem da će tu da dođe, mada nikad se ništa ne zna. Da li je moguće da jednog dana doživimo nešto slično od Crnogoraca, svašta smo već doživjeli u tom nekom smislu, da se sada tamo dogodi da oni nabavljaju takođe neke balističke, ne znam ja kakve rakete. U drugim rečima, prokomentarište mi ulazak Crne Gore u NATO pakt. Pa, taj ulazak zaista neće značiti mnogo sa stanovišta jačanja NATO kao vojne organizacije. Međutim, on ima nekih, kako bih rekao, prednosti kada se to desi. Pa ima za NATO u tom smislu što će onda... Pa NATO ima prednosti, ne vidim šta bi Crna Gora tu mogla mnogo da dobije, jer ne vidim ko ugrožava... Pa ne vidim nas, zato šta dobije. Da, ko ugrožava teritorijalno. Oni su napravili sporazum sa, recimo, Kosovom, sa Prištinom. Mi nismo zbog toga bili sretni, ali nisu očigledno ni opozicione snage u Prištini. Tamo je došlo do nemira u Crnoj Gori. Do nemira i kažu da se taj sporazum o razgraničenju poništi. Šta to znači? To znači da oni žele, opozicija žele reviziju granice u korist, naravno, Prištine. Tako da je to vrlo interesantno. Znači, oni nemaju problem sa nama, Crna Gora nema problem sa Srbijom. Da se ne odi taj bumerang pa ih tresne po glavi? Pa, moguće je. Međutim, da samo završim ovu misao, flota NATO na Jadranu, u Sredozemnom moru, imaće sada pristup lukama. Crnogorskim lukama. I to je za servisiranje, to je tu brodova, za promenu posade i tako dalje. Ima tu svojih, kako bih rekao, pogodnosti. Tako da, a s druge strane, pazite, to je isto i politička jedna mera. Pogledajte mapu, sve je onda ostalo, sve je uključeno u NATO, samo je ostao Srbija, Bosna i Hercegovina i to vam je otprilike to. Ste gledali i slušali filmove i čitali stripove Asterix i Obelix? Da. Postala jedna mala državica sa regiončića Gali gde su živjeli. Znate da to znači? Nekako kad gledam sad, čini mi se da smo svi mi Asterix i Obelix i da je Srbija ta jedna mala koja prkosi vaskolikom rimskom carstvu. Pa jeste, ali da vam kažem, održavamo se. Održavamo se. Ja to malo demfujem, ali nekako dohovito. Međutim, kažem, vrlo su to ozbiljne priče, zato što to nemojte mi zameriti malo na način. Ne, ozbiljne su priče i mislim ljudi... Ponosni smo. I treba da pričamo o tome. Znate zbog čega? Zato što, evo kao što je jedan od naših gledalaca rekao, mi smo mali, šta sada, nek nas udare, pa ovaj... Kao Lupin će ti dati šamara, mi moramo da istrpimo, to je ta filozofija. Ne vidim to što li hoće. Pa nećemo, ne možemo mi to da dozvolimo. S druge strane, vidite se, dovijamo. Dovijamo se nekako, održavamo se. I ja mislim da je to pravac u kome treba da idemo. Ajmo ovako samo, za kraj današnjeg druženja. Vrlo brzo morat ćemo da nastavimo priču do gospodina Davidiću. Pa tema ima. Pa kako nema. Ali recite mi ovako, izgleda da Srbija ipak ide ka izborima, pogotovo posle ovog incidenta u Areni, kada je došlo do tog nekog nečega do čega nikako nije smjela dođe, a to je da se jedno tako veliko slavlje i promocija Srbije u nekom globalnom smislu, a u evropskom sigurno, isprlja, zaprlja, opet na naš način, zviždimo našima, zviždimo na domaćem terenu svojim ljudima, koji čak nisu ni prisutni tu u tom trenutku. Da li to samo znači da je nekako iznuđen potez premijera, koji sad on, čini mi se, nekako i provejava u tim njegovim pričama, ništa konkretno još direktno, ali tu kažem vam, imat ćete priliku, pa izaberite neki, ako mislite neko drugi može bolje da vodi ovu Srbiju. Da li se bliže izbori, evo, samo u par nekih rečenica? Pa evo, mi smo o tome razgovarali pre možda jedno 9 meseci. Vi ste tu vidio ona, dobro, zato vas pitam. Gde sam ja rekao, neće biti varenih izbora. A sad šta kažete? Moguće je da će biti, a i reći ću, nije sigurno, ali je moguće. Jer su se stekli
mnogo povoljniji uslovi. Mi smo otvorili poglavlje. Tada se postavljao pitanje da li ćemo otvoriti poglavlje. Trebalo odraditi određene stvari u razgovorima sa Prištinom. Odrađene su te stvari. Sada su se stekli, otvorit će se još nekoliko poglavlja. Mi idemo u jednom određenom pravcu. Ekonomske prognoze su također dobre od strane međunarodnih organizacija. Svetska banka, MMF i tako dalje daju pozitivne prognoze, tako da u suštini održavanje izbora ne bi ukočilo vladu u ovom programu reforme. Ali bi bilo korisno zaista da se pročisti, da se vidi ko je ko. Da se restartujemo, da vidimo gde smo. Jeste, i da vidimo. Ja lično smatram da bi moralo da dođe do jedne drugčije koalicije. Da se uključe i nove političke snage koje bi... Pričate o aktivnoj Srbiji? Pa jeste, mislim na nju. Mislim na aktivnu Srbiju. Ja mislim da tu ima dosta dobrih ljudi, uključujući... To je ono novo, kad ste rekli nešto novo, to bi bilo novo. Jeste, koji nisu kompromitovani, koji imaju ideje napretka i mislim da bi one dosta mogle da pomognu, da daju vetar, ono što se kaže, u jedra toj budućoj vladi. Zbog toga bi ja pozdravio te izbore, ali odmah da vam kažem, ako ne dođe do izbora, ovaj proces će nastaviti s time što očekujem da će Vučić ipak tu dugo najavljivanu rekonstrukciju vlade izvršiti i bar dovesti nove snage koje će mu... Evo, zakazuje i resetovanje, restartovanje sobstvene partije, sobstvene stranke u februaru, tek tako vidjet ćemo što će se tu dobiti. To će biti indikator da li će biti izbora ili ne. Sačekat ćemo. Hvala. Hvala što ste odvojili vreme. Pozdravite se kod kuće. Vas, dragi gledalci, očekujemo i u nastavku današnje priče. Odmah posle vesti dolazi nam gospodin Mirko Butulija, predsednik Automoto Saveza Srbije i predsednik Rukometnog kluba Crvena zvezda.